Reci mi, ranije si izašao sa polaganja, da li to znači da si zadovoljan onim što si ostvario? Pa zadovoljan sam s obzirom da zadaci nisu bili toliko teški. Sve je lako kada se zna, je li tako? Pa da. To znači da si se dobro pripremao? Jesam, jesam. Reci mi, koju školu želiš da upišeš? Pa tehničku školu. Da li će biti dovoljno bodova za tehničku? Trebalo bi, nadam se. Kako je juče bilo, evo se podsjetimo na srpskom? Pa, srpski jezik nije bio toliko težak, ali jedan zadatak je predstavljao problem i većina đaka nije umela da uradi. Bunili su se. Evo da kažemo, čeka vas i sutra kombinovani test, to će biti možda lakše ili teže? Ja mislim da će biti teže, jer je ipak tu gradivo 6. 7. 8. razred. Biće nezgodno. Ranije si završila? Da. Jesi bila koncentrisana da sve zadatke fino pogledaš? Kako je bilo ispričajno? Verujem da si se dobro pripremala, je li tako? Jesam. Matematika je vrlo precizna i tu nema, znači ako se zna, zna se, je li tako? Da. Koju školu hoćeš da upišeš? Srednja stručna. Biće bodova dovoljno, nadaš se? Da. Kako je juče bilo na srpskom? Odlično. Da li je bilo teže matematika ili srpski? Matematika. A neki kažu da je srpski bio teži. A meni je bilo matematika teži. Jesi li sve zadatke pregledala? Da. I tvoje očekivanja? Pa mislim da ću više da znam. I ti si izašao ranije, evo da čujem tvoje utiske. Pa nije bilo toliko teško, uradio sam to što sam znao i eto. Jesi li sve zadatke pregledao? Da. I čemu se nadaš? Što bolje. A kako je bilo na srpskom? Pa i srpski je bio relativno lak, samo što smo se kompromitovali. A to je bilo jedno od pitanja? Da. Kako je ono glasilo, evo da čujemo? Šta znači reč kompromitovati se u ovoj rečenici? I bilo je, ne sećam se... Da se neki pesnik kompromitovao svojim delima, je li tako? Da. I kako si ti odgovorio? Osramotiti se. Je se on proslavio ili se kompromitovao? Kompromitovao. Dobro. Rekao sam li koju školu hoćeš da upišeš? Ne znam, baš razmišljam sil za tehničku gimnaziju.